dragi naši. Čekaj, aj sad. Zdravo. Zdravo, evo sad drugo jelo je piletina. Hoćemo piletica sa krompirom. Solju ili sa krompirom? Sa krompirom. Aha, dobro. Bude ovako odmah krompir i pile ispeći. Mirna vojska. Ovo za ono supu more. Može, ali pak ne. Ja, pa neću sad. Evo ovo isto skidam što ti pitaš šta skidaš. Žuto ovo, masno, jest. Ja ovo uvijek skidam. Neki moj maca nešto pojesti. Ja. Maca mala. Mala maca. Maja maca. Mjau, dođi mami maca. Dođi teti maca. Bolje reći teti, jel tako? Ja. Limonada nam je opet tu. Šta ti je, hajde. Ja se pitam, nešto baš sporo to ide. Nešto je klizi. Vidiš, klizi, pa zato sporo, sporo ide. Eto ga. I ovo maci. Provodi, provodi. Slabio mi nož, ama, i ovaj. Treba ga naoštrit. Što tako sporo ide? Pa... Zato što ima, vidiš, kost. Zato sporo ide. Nisam potrefila. Gdje nema kost. Jak to stoji, sad ću na krompir ugut. Što s time, što s onim nožem? I stanje reže u kugu.
dojeti. Hoću biti iz supe, majka. Hoće, nakon. Jel trahani? Ja. Može. Ja mislim da će ti ta tri biti dovoljna. E sad će biti dovoljno. Hoće nam sad onaj kviz? Ovdje je voda za. Jer ti se voda napunila. Samo da onaj učim rijeku, da vidim dole, treba mi ovo spustiti. Neko je ovo gotovo. Joj, jesi je i opersala, draga majka. Jesi je preko i iz opersala. Rasporila je svoje. Ne čujem se ništa. Od toga, majka. Moram napraviti pipu da bude neplaho i skokalni.
Ja si je preko rastvorila. Ja sam rastvorila. To ti njoj pratila operaciju. Pa nije, nego obdukciju. Pa moram, učim se i tu. Da vidiš, čeka je Riku. Ja, učim se i tu. A hoćeš i začeti poslije obdukcije? Eto, zaštrivam spore. Da me ne svrtite, ljudi, ozbiljno šalimo se. Pa znaju da se šalim. Da ne bude ovo šta Lila priča, kakva obdukcija ovo. Ispašće ti ovo. Ne. Ma isto postaviti. Gdje? Stavi unutra. Čekaj. Malo tiho. Polako. Joj,
što odmah i supu staviti. Da, i supu skuhamo. Eto ga. I snimit ćemo vam kad se ispeče. Jel' yes. Tako, majka? Znači, završni dio. Ajde, koko moja. Upadaj. Tako. Pita je gotova, to ste vidi.